Dobro veče, ja sam Verica Bradić, a predsjednik Srbije, gospodin Aleksandar Vučić, gost televizije Pink večeras. Dobro veče, gospodine predsjedniče, i vama. Dobro veče vama i svim vašim gledalcima. Umorni, delujete zabrinuti ili previše aktivni danas? Pa sad, kad bih rekao da nisam umoran, bilo bi kao da sam Superman, što nije realno i nisam, tako da umoran jesam, a zabrinut, ako smijem da budem iskren, bio sam mnogo zabrinutiji svih prethodnih dana. Danas znam da smo završili veliki posao, jer narod u Srbiji sve mogao da vidi. I to je najvažnije, tako da znam da od danas nekažnjenog nasilja neće biti. Možda smo i mi napravili grešku što smo mislili da imamo posla sa racionalnim ljudima, odgovornim ljudima, pa nismo poslali policiju u RTS. Ja i danas nisam... To je druga tema. Ajmo, stavimo sada tu. Okay. Pričat ćemo o te temi koje obeležila današnji dan. Pa ali... to je jedina stvar, a zabrinut sam zbog nečeg drugog, da. Dakle, mislio sam da me na to pitate. Zabrinut sam zbog Kosova i Metohije i... zabrinut sam zbog još jedne stvari, ali to će doći kasnije oko nekih investicija. Kosovo je jedno od najbitnijih političkih pitanja svakako za Srbiju i ono što bi trebalo reći da je danas upravo 15. godišnjica kosovskog pogroma. Koliko današnje slike iz Beograda koje su odeslate u svet sa više ili manje dobrom namerom utiču na našu poziciju u pregovorima? Naša pozicija u svetu je mnogo bolja nego što je to bio slučaj ranije, ali moram da kažem da je teško kada ste pritisnuti sa različitih strana, kada se Albanci ponašaju iracionalno, neodgovorno i kada sa svake strane ste primorani da štitite, a mnogo toga morate da štitite sa veoma malim resursima. I sve vreme morate da hodate po žici, gotovo da ništa nemate u svojim rukama, ali uspevali smo do sada, nadam se i verujem da ćemo uspevati i u buduće, uprkos, rekao bih, histeriji u Prištini. I to, kada o tome govorim, govorim da oni nisu poštovali ni Briselski sporazum, da su nam uveli takse od 100%, što je nezabeleženo u modernoj istoriji, da su posle toga doneli platformu koja u stvari znači mi nećemo da razgovaramo. I pored toga mi smo delovali racionalno, ni jednog trenutka nismo odgovorili neodgovorno. I mnogi misle da je to znak slabosti, pa trebalo da im... Ne, baš je ovako trebalo. Nije trebalo da budimo recipročne mere. Jer danas svako u svetu, umjesto onoga obe strane su krive, danas svako u svetu vidi ko je kriv i ne može da okrivi Srbiju, makoliko bi to volali, makoliko bi to mnogi u svetu želeli da urade, to ne mogu da naprave. Dobro, oni vide ko je kriv i vide da to nije Srbija, ali ne kažu ni da je Kosovo krivo uglavnom. Vi ste to rekli Kosovo zato što govorite onima koji smatraju Kosovo nezavisnom državom. Dakle, ne kažu, a kad su rekli? Pa nisu jasno. Jedino za takse to kažu svi. I ako ništa, uspjeli smo u taksama da ujedinimo pitanje, po pitanju takse da ujedinimo 28 zemalja Evropske unije, Sjedinjene države, naravno naše prijatelje Rusiju i Kinu i tako dalje. Dakle, to jeste uspeh Srbije. Uspeh Srbije. Nesreća koja nas je zadesila, ali uspeh da smo bar to uspeli da predstavimo i pokažemo svetu šta je to što su nam uradili i šta je to što su nam napravili. I u svakom slučaju neće biti bilo kakvog popuštanja po tom pitanju, tak se moraju da budu ukinute. Kako procenjujete da li postoji realna opasnost od moguće eskalacije oružanog sukoba na Kosovu? Mi ćemo da uradimo sve da sukoba ne bude. Ne zato što je to floskula, birokratski rečnik koji su svi političari u Evropi naučili, već zato što zaista smatram da je nas Srba malo ostalo, da smo mnogo gubili u prethodnim ratovima, u svim ratovima, da danas naš najveći problem jeste demografije i to što gubimo ljude. I gde god da odete, ja sad kada obilazim okruge, obišao sam 9 okruga do sada, u svaki u koji sam otišao gubimo gotovo dvostruko, a negde i trostruko više
ljudi, odnosno umire nam dvostruko i trostruko više ljudi od onoga koliko imamo živorođene dece. I kada to imate u vidu, znate da bi svaki sledeći rat razorio vašu zemlju. Zato je strašno važno da čuvamo mir gotovo po svaku cenu. Ono što je nešto preko čega ne možemo da pređemo, to je napad, pogrom Srba i napad na Srbe i proterivanje Srba, to je nešto što nećemo da dopustimo. Ja sam mnogo dana i noći razmišljao pre nego što sam u Bačkoj Palanci rekao da nećemo dozvoliti nove oluje. I nisam slučajno to izgovorio. I držim se svojih reči. Kao što se držim svojih reči oko taksi, kao što se držim reči oko toga, tako se držim svojih reči i oko mnogih drugih pitanja, kao što sam rekao da neću da bežim od nekih, pa ste videli da neću da bežim. Tako da, ja mislim da je to... Igraćete šah? Pa to je bila danas pauza za ručak, ali nisam mogao da jedem, iskren da budem. Mene tamo u predsjedništvu uvijek donesu stave kao, nije to ni pravi topli sandvič, ali danas nisam mogao da jedem te topli sandvič, više sam volao da igram partiju šaha sa Nebojšom. To mi je... Političari vaše politike... Ali oko Kosova, samo sekundu, prostite, oko Kosova, to je ključno pitanje za nas. Ključno pitanje je hoćemo li imati hrabrosti da rešavamo to pitanje bilo kada. Pošto su mi govorili, izdajnik se dogovorio, pa mora 2017. dođe do konačnog rešenja, pa 2018. pa do marta 2019. Pa su govorili kad će izbori da budu i svi drugi. Ja te priče ne mogu više ni da slušam koliko su glupe i besmislene. Suština je u tome da mi moramo da odlučimo, hoćemo li da imamo rešenje ili da ga nemamo. I zato sam zahvalan onim ljudima koji smeju da postave pitanje lažnim patriotama. Izvinite, a koje je to vaše rešenje? A kad vam kažu zamrznut konflikt, onda na sledeće pitanje niko nema odgovor. A kako je zamrznut konflikt ukoliko bi nam napali Srbi ili ukoliko nam zauzmu Trepču i Gazivod? A šta onda radimo? I na to nema odgovora. I zato je uvijek bolje da razgovarate, da tražite načine da razgovarate i da ne budete krivi za odbijanje dijaloga. I to će biti naša politika i u budući. A znaćemo da zaštitimo interese Srba, kao što smo to znali i do sada, mnogo bolje od onih koji su Kosovu doneli nezavisnost, presudu Međunarodnog suda pravde, kriminalnu na koju se Albanci pozivaju na dva mesta u tački 1 i tački 6 svoje platforme, dakle, koju smo mi Srbi proizveli. I nije nas još sramota da takvi ljudi dolaze da nam drže pridike i da nam drže predavanje o tome kakav treba odnos da nam bude prema Kosovu. Da. Ono što sam ja htela da vas pitam, jeste, malo pre ste pomenuli da vas nazivaju izdajnikom. Juče isto je bila jedna parola na mitingu koju ste držali, odnosila se na Kosovo i Metohiju. I kako vam pada kada vas nazove izdajnik? Ili ste oguglali već na uprda ili i dalje? Slušajte, kada vas nazovu izdajnikom, oni, pa je taj što je me nazvao izdajnikom, to nisu htjeli da vam prijave. Napala ga jedna starija žena, onda je bežao te starije žene kod đavo od krsti, onda su ga ovi momci spasili iz našeg partijskog obezbeđenja i mog obezbeđenja, spasili su ga pa su ga odveli tamo i ajde. Dakle, kad mi to govore ljudi koji su učestvovali u događajima 2004. pre 15 godina, kada je bio pogrom Srba, a njihova reakcija je bila ajde spalimo neku džamiju u Beogradu. A što niste tad išli na Kosovo i Metohiju? Što tad policajcima niste vikali idite na Kosovo? A što ih niste poslali na Kosovo tad? Da zaštite našu crkvu Svetog Andreja u Podujevu? Da ne lome krst? Da zaštite Devič? Da zaštite Bogorodicu Ljevišku? Svete Arhangele u Prizrenu? Što ih niste tad poslali kad im to govorite? Što ih niste poslali 2008. kad su proglasili nezavisnost? Nego ste ćutali. Jedan pobjegao u Rumuniju, ovaj drugi nije znao šta će sa sobom. Dakle, a što ih niste 2009. poslali kad ste izašli iz Ujedinjenih nacija i vratili se sve u Evropsku uniju, gde je već bilo 22 zemlje koje su priznale nezavisnost Kosova? A što to niste uradili 2011. kad ste na Brnjaku i Jarinju postavili granicu i kad ste gonili Srbe koji su spalili tu granicu u fizičkom smislu te reči, one barake koje su postavljene? Gonili ste Srbe, progonili ste ih zato što su to uradili. Dakle, koji su hteli samo da sruše granicu između Srbije i Kosova koju su im oni postavljali. Nemam problem sa tim, zato što ja mislim da ljudi na kraju to umeju da izmere. Uostalom, najbolji dokaz za to je koliku podršku imam na Kosovo i Metohiji među Srbima, koliko oni. I današnje je ponašanje ovoga Hakima Loše, mislim da se zove savjetnik Haradinaja. Pozvao je kosovske Srbe
da odustanu od podrške Vučiću, pošto mu je jasno da kosovsko-metohijski Srbi podržavaju mene, sa 80% glasova. To nije 28, to je 80% ljudi na svim izborima. Pozvao ih je, kaže, zato što, a kaže, to je razlog, zašto to kaže, zašto Vučić zove kosovske Srbe da ga brane u Beograd. A ja ih molio da ne dolaze u Beograd. Kakvi su to lažovi? Lažu ko Đilas, Jeremić i Obradović. Znači, isti tip lažova. Ti Haradinajevi i svi ostali. Sve što kažu, sve slažu. I njih sramota kako lažu. Ali, ni to nije važno. Ti ljudi na koji žive na Kosovu i Metohiji najbolje znaju ko se za njih bori i ko se za njih zalaže. Ne zaboravite, su ti ljudi bili deo naše delegacije u Briselu 2013. Samo zahvaljujući meni i još trojice članova naše delegacije, mi danas nemamo Kosovo u Ujedinjenim nacijama, iako smo bili u manjini u srpskoj delegaciji. Kako čekujete? Nego sam ja to na silu izgurao u našoj delegaciji. Kad kažem na silu, ne mislim fizičku silu, nego političku silu. Kosovo će aplicirati opet za prijem Interpolu, šta da? A i opće da izgube. Ali to unosi nervozu dodatno, to unosi nervozu, to unosi bezbroj problema i ne razumijem ih zašto to rade. Sve što rade je iracionalno. I ne razumijem. Dakle, nama je strašno potrebno da napravimo rešenje. Jedino kome je potrebno to rešenje više od nas, to je Albancima. I ništa ih ne razumijem. Ništa racionalno u njihovom ponašanju nema. I to me navodi na pomisao da neko drugi stoji iza toga. Sve ne želim da verujem u to. Ali oni znaju da bez Srbije oni nikada ništa ne mogu da budu. Da neće da budu nikada konsolidovana država. Da jedino mogu tako na silu da prete. Sve kao i neki drugi ovde. Dakle, mnogo čudnih koincidencija i sličnosti u tome ima. I zato ne razumem šta je njihova politika, ali svejedno. Mi ćemo da se držimo svoje politike, da čuvamo mir, da poštujemo Albance, da ih ne maltretiramo kao što oni maltretiraju Srbe na Kosovu i Metohiji i da se trudimo da oni koji žive na jugu Srbije osjećaju Srbiju kao svoju otadžbinu. Oni koji to ne žele, a ima ih mnogo, da ne mogu da se žale na bilo šta što mi činimo i to je to. Rekli ste da mislite da takozvanu Republiku Kosovo podržavaju neki drugi za koje ne želite da verujete? Pa kažem, ne želim da verujem da ih podržavaju i iracionalne politici, da ih podržavaju, podržavaju ih svi koji su priznali nezavisnost Kosova. To je njihovo čedo, njihovo dete koje ljuljaju koliko već deceniju čitavu i još deceniju od kad je krenula agresija na Srbiju. Ono što je neobično jeste i otpornost Ramuša Haradinaja koji dalje odoleva pritiscima Amerike, Dukine takse, Evropske unije. Čovjek je shvatio kako može da dobije popularnost. On je postao lider na tom pitanju i neće da odustane od toga. I misli, treba da shvatimo da Amerikanci nemaju moć da ga ubiju. Više niko nema takvu moć kao što je imao nekada. Dakle, Amerikanci imaju ogromnu moć. Verovatno i dalje najveću, ali svi imaju manju nego što su imali. I ako mislite da postoji mogućnost da neko kaže Srbiji, vi morate da uradite to i to, pa to ne postoji. To vam sad kažem, to ne postoji. U našem interesu da razumemo da bi trebalo da se dogovaramo, da bi trebalo pronalazimo rešenje. A to sad kao postoji pritisak, pa kao što su kao lutke na povodcu imali neke tamo 2010. ili 2005. Pa to će sada imati, pa to više ne može. Tako, ovde u Beogradu vas optužuju da ste izdajnik pojedinci na Kosovo i Metohiju. Ne, ovde me optužuju, jedni kažu u Beogradu da sam izdajnik, a ti isti koji sa njima protestuju, neki drugi koji sa njima protestuju, dakle, kažu da bih zemlju dovodim u rat. Pa sad ne znam, jesam li izdajnik ili sam ratnohuškač. Ovo je šizofreno, da. Da, prilično je šizofreno. I, nažalost, to je tačno, to je, kako bih rekao, onako, nešto što stanete i ne verujete šta sve vidite. Ali je suština u tome da ono što se meni čini to da tu argumentacije nikakve nema. Niti se trude da pronađu rešenje. Kad ih pitate šta je vaše rešenje, ljudi, rešenja nema. Rešenja koje oni ponude, to je zamrznut konflikt, to nije rešenje. To je ništa. Razgraničenje? Razgraničenje je jedno od mogućih rešenja. Na kraju krajeva mora da se dogodi. Jer kad govorite o granicama, koje granice priznajemo? Ne mi. Mi znamo. I svi drugi znaju, ali su to različite granice. Pola sveta kaže da je Kosovo u granicama nezavisne države Kosovo, da su to te granice. Druga polovina sveta kaže da je to deo Srbije.
I sad vas ja pitam, a onda o čemu govorimo? Ili govorimo o španskim ili o italijanskim granicama? O turskim ili o grčkim? O američkim ili ruskim? O kineskim ili nemačkim? Tako da, ja mislim da je važno za budućnost da to znamo, da to uredimo, ali ne samo to, da je važno da razgovaramo kako da živimo jedni pored drugih i kako da živimo zajedno u budućnosti, jer to je mnogo bolje i mnogo važnije nego kako da se bijemo. Tako da, ja se nadam da će biti dovoljno mudrosti i dovoljno pameti u svetu da se to u Srbiji, ali i u svetu da se to razume kao potreba i Srba i Albanaca. Hašim Tači je nedavno uputio optužbu u vašem pravcu da ste stojite iz organizacije, ali tako, ubistva Olivera Ivanovića. Nego? On je rekao da malo drugačije. Da. Tako je, on je rekao malo drugačije. Onda su se oni naljutili zbog naše reakcije. Dakle, on je rekao negde, to svaki put kad ode na tu klan Kosova, one svašta tamo ispričaju, valjda tamo najviše moraju da se dodvoravaju svom albanskom narodu i svašta su tamo pričali, nije ni važno. I između ostalog, to je bilo njegova verovatno žalka uperena prema Haradinaju, pa je on govorio Radojičić da bi ukazao na veze Radojičić-Haradina jer su se oni viđali, a inače ih je upoznao Tači dok su bili deo vlade. Ali nevezano za sve to, a onda je rekao, a iza toga stoji Beograd i tako dalje. Na to smo mi reagovali i postoji tu i dodatna nervoza, dakle, kod njih, zato što oni znaju da je naša istraga ozbiljna, a ne neozbiljna. Ali pogledajte tu slučajnost. Na isti način, za takve gluposti, za takve zastrašujuće stvari me optužuju i Jeremić, i Đilas, i Boško Obradović kao Tači i Haradinaj. I oni misle valjda da će neko da se uplaši i da će nekoga da ubede da je neko ubica. Ludaci jedni, ja sam spreman za sve te koji takve stvari govore, bilo gde, bilo kada, da odgovaram pred bilo kim. Ne da nisam ubio nikoga, nego bih uvek više voleo da se meni sve ove njihove kletve i pretnje ubistvom dogode da mene nema, nego da učestvujem u bilo čemu slično. Kako ih nije sramota. Ali da vi optužujete svoju zemlju, ja razumem Albance, to je im posao. I na kraju oni znaju da ćemo mi da otkrijemo ko je, mislim da uz još jedno dokazno sredstvo mi možemo čak i ime ubice da kažemo. Dakle. I zato je panika velika. Ali da sve to ostavim po strani. Zašto su ovi ljudi toliko nervozni i zašto moraju da tako nešto rade protiv svoje zemlje? Zato što je to bio plan smišljen ranije, smišljen iz nekih stranih centara moći. Videli ste kako su razni sitni agenti krenuli da to puštaju već 16. 17. januara, s istim pričama, da neće da kažu direktno ti si Vučiću. Sve nešto zakukuljeno, zamumuljeno, u stvari hoće da kažu da ti si Vučiću. I sad se brinu, prosto se pitaju, a zašto to Vučić ne krije što o tome javno govori? Zašto mi je čista savest? Više sam pomogao tom čoveku nego svi vi zajedno, koji lažete da vam je stalo do njega i do njegove sudbine. I neću ja nikada o tome da govorim nikoliko ni šta ako o tome ne bude želao da govori njegova. Nadam se da neće imati potrebu da bilo kome to objašnjava. Dobro, Milena Ivanović to i kaže i snosi poprilično teške posledice. Da, iživljavaju se na ženi, iživljavaju se na jednoj hrabroj ženi koja sme u lice da im kaže sve ono što zna i sve ono što misli. Zato što neće da se dodvorava tajkunima i ovom fašističkom lideru ovde. Zlostavlje je, bez preterivanja. Pa dobro, zato i govorim koliko je hrabra. Nije ona jedina. Počeli su da zlostavljaju i ovo što je moj veliki politički protivnik, Bojana Maljo, izašto im je rekla neće da je fašista uvodi na RTS ili ne znam da je žena, kako vam kažem. Ružica Đinđić je također na tapetu, to znate. Ružica, pristojna žena. Na tapetu im je Mićunović i svako drugi koji ima malo mozga, svako koji ima malo mozga neće da sluša fašističke naredbe i da unosi testere. Šta da radite? To je nešto kroz šta pristojna Srbija mora da prođe. Dakle, ima nas još izdajnika. Ako smijem da kažem, koliko hoćete. Samo nešto da vam kažem. Danas sam zbog nečega veoma zadovoljan i hoću da se zahvalim pristojnoj, normalnoj, modernoj Srbiji, Srbiji budućnosti, što je pokazala kako ume da se ponaša. I da kažem veliko hvala hiljadama ljudi, desetinama hiljada ljudi koji su se okupljali širom Srbije. Samo u Kruševcu se okupilo ljudi koji su bili spremni da krenu za Beograd i koje sam molio u svim telefonskim pozivima da ne kreću odmah da krenu za Beograd. Njih 780, izvinjavam se. Što je više nego što ih je bilo
u šetnji, pošto više neću da krijem te brojeve, jer se svi plaše, svi moraju kažu veliki broj ljudi, gledajte ove sa RTS-a, oni se sobstvene senke plašu. Ne dirajte RTS. Kaže, ma ne diram ih ja uopšte, samo kažem da se plaše sobstvene senke. Propatili su juče. Ja testere ne unosim, samo računam da je reč, da imate pravo nešto da kažete. Ne mislim da je to problem. Dakle, kažu veliki broj ljudi. Znate koliko je to veliki broj ljudi? 687 dok su bili u šetnji, a čim su stigli tamo ispred MUP-a, bilo ih je 450. I sve mi vreme pričate o velikom broju ljudi. Sinoć ih je bilo najviše 1584. Dakle, da znate da u broj, da u jedan broj svaki put smo znali sve. I nismo hteli da im govorimo zato što ljudi počnu da histerišu i onda u vreme društvenih mreža, gde se oni bodre i hrabre kad imaju 3 lajka i 4 retvita, onda su mnogo jaki i tu dođe do te psihologije mase posle kojeg postaju mnogo hrabriji. Te veliki junaci postaju Đilas, Boško Obradović, Jeremić i tako dalje, koji, kako bih vam rekao, kukavica kukavicu stiže. I to sam im danas pokazao. To sam im danas pokazao. Oni su opkolili zgradu u kojoj radim kao ne samo legalno, već apsolutno legitimno neizabrani predsednik samo. Već danas, radili smo danas jedan mali kat i danas bih dobio više glasova nego ikada. A oni manje nego ikada. Posebno posle ova 2 dana. Toliko su uzdrmali režim, kako kažu. Dakle, sa većom legitimnošću nego ikada. Oni su došli, opkolili, probili ograde. Na neprijavljenom skupu. Na tačno 11 metara su bili od mene, samo nas je staklo delilo, urlali su nešto, vikali su. Ja umirem od smeha kad oni počnu nekom da viču Vučiću lopove i to naređuju Đilas, Boško Obradović i Jeremić. Dakle, najgore lopuže koje postoje. O tome ćemo nešto kasnije, nadam se, imati vremena da objasnim i pokažem narodu o čemu se radi. I mislili su valjda da će da utaraju strah u kosti sa tom Vučiću, pa ću ja da se tresem i da molim za živu glavu, pa kako ću ja da izađem odande. I u svakom trenutku, kao što znate, mogao sam da izađem, nego što bi nekoliko njih bilo moralo da bude povređeno prilikom mog izlaska. Što sam želeo da izbegnem, mislim da je veoma važno da nijedan Srbi ne bude povređen, da to ne priuštimo nikome drugom i samo zato sam to izbjegavao. Ni zbog čega drugog. I odmah sam vam rekao da su kukavice i odmah sam vam rekao da ne smeju da uđu zato što u zgradi predsjedništva ima 20 momaka i nas još nekoliko koji nećemo da bežimo. I koji nismo onako divni kao Jasmina Rakočević, ona je jedna divna žena na RTS-u koji su tamo plašili i maltretirali. Oni su deskupali. Da li je ona urednik? Ne znam da li je urednik. Ja ne znam ništa. Ja samo znam da je jedna mnogo fina žena. Uredništvo RTS-a tokom protesta uglavnom nije tamo. Zamračena je zgrada i nema ih. Za razliku od vas. Za razliku od mene kojih se nimalo ne plašim jer ih dobro znam. I psihologiju mase dobro znam. E, pa vi kad vidite tamo došao da bije nekoga Vili Balderić i ovi kriminalci, savjetnici, Zajava i tako dalje. Oni nekog da bije. Osim žena koje su tukli nikog drugog na svetu, ne smiju da pomisle bilo šta da urade. I kakvo je to ponašanje inače? To kao nekog ćete da bijete. Ljudi, odrasli ste ljudi. Ajde da vidimo šta se to sinoć i danas zapravo dešavalo u Beogradu, što je zapravo dovelo uopšte do ove sadašnje naše priče. Ulazimo! Ulazimo! Grupa demonstranata, predvođena Ljotićevcem Boškom Obradovićem i Draganom Đilasom, nasilno je upala u zgradu RTS-a razbijajući stakla i uništavajući imovinu ove medijske kuće. Nije im bilo dovoljno što su razvalili vrata, već su poneli motornu testeru, upadali u redakcije, maltretirali novinare i pretili hapšenje. Dok su nasilnici boravili u zgradi RTS-a, velikom brzinom na društvenim mrežama, proširena je vest da je Dragan Đilas pretučen. Međutim, istina je sasvim drugačija. Đilas je pokazao svoje nasilno lice i gurao i udarao ljude u hodniku državne televizije, o čemu svedoči i ovaj snimak. Da je njegovo prebijanje bila lažna vest, potvrđuju mnogobrojni snimci. Na kraju protesta vidi se da Đilas, bez bilo kakvih posledica prebijanja, odlazi sa mesta događaja. Bilo je mnogo uvreda, bacanja predmeta, šutiranja policajaca, psovanja njihove majke i svega ostalog, zato što ljudi rade svoje posao i zato što su se ponašali vrlo civilizovano i pristojno. Sve što je rekao ministar Nebojša Stefanović na vanrednoj konferenciji za medije na televiziji Pink, bila je laž.
U zgradi se nije desio ni jedan incident. Odvedite nas tamo gde se emituje dnevno. Ni jedan incident. Oni odbili. Ništa nije uništeno. Nikakvih incidenata nije bilo. Nikakva materijalna šteta osim onog razbijenog stakla na ulasku RTS nije bila. Niko nije tamo pretio, nikakav pritisak na novinare nije vršio. Odvedite nas tamo gde se emituje dnevno. Sve je to bilo na jednom vrlo pristojnom i civilizacijskom nivou. I bilo je incidenata na stepenicama, bilo je guranja, može čak i nekih udaraca od strane policije kad je demonstrantima. I opet vam kažem, tamo nije bilo ni jednog incidenta, niko od zaposlenih nije stradao. Gospodine predsjedniče, očigledno je da iza ovakvog ponašanja demonstranata stoji visok stepen političke frustracije, tako bar izgleda i u načinu koji se obraćaju javnosti, a i u onome što rade. Šta će Verica da rade? Šta je po vašem mišljenju uzrok te frustracije? Tri su razloga. Četiri. Prvi je taj da ih je bilo 1584. Samo prethodne nedelje ih je bilo isto toliko, dakle dva puta za redom. Najmanje prethodne nedelje 1620, sad 1584. A i na početku i na kraju uvek bude manje. Oni su od početka lagali 20-40 hiljada, nikada to nije prešlo 6,5 hiljada i to prvi i treći put je bilo najviše. Dakle, da imate u vidu o kakvim stvarnim brojevima pričamo. Dakle, mi za to imamo dokaze, svakog čoveka izbrojite. I to radi služba i to je, kako bih rekao, nešto što je najvažnije. Tu uvek radi policija i to je posao policije da daje svoje procene. Sad više nema procena, sad se to zna tačno koliko je ljudi. Toliko je napredovali su ti softveri i tačno u savremenom svetu. To je velika nervoza zato što drugi rezultat je taj da su očekivali da ljudi mogu da prihvate da se nešto uradi, a da politiku nemate. Ja sam rekao na početku protesta jedan put ovde u studiju u jutarnjem programu, rekao sam da se ne plašim ljudi koji nemaju nikakvu politiku, koji ne znaju šta im je politika osim mržnje. To ne može da prođe. Većina ljudi, ja sam posle hoću da govorim o stvarnim problemima u zemlji, o tome šta je to što radimo i šta je to što ćemo da uradimo. Ja se od sutra bavim samo svojim poslom, više njima neću se bavim. Uopšte me više ne interesuje šta će da rade, osim što znam da više nasilje im nigde neće biti dozvoljeno da prave, a šta god da rade, baš me briga. Bavit ću se Srbijom, njenim razvojem i njenim problemima. Treći razlog je taj da su videli velika nervoza kod njih unutra, jer su videli da ih je Sergej Trifunović gotovo pretekao u istraživanju sve ove zajedno, zato što je bio najekstremniji. Zato što postoji jedan deo tih ljudi okupljenih u okvirima pojedinih društvenih mreža, zato što su to najagresivniji, najekstremniji ljudi koji sebi dozvoljavaju da prete ubistvima svim mogućim i to je jedina retorika koja kod njih prolazi. I onda su Sergeja zavolali više, ovi su im se činili onako tunjavi i mlitavi, a onda su oni rešili, sad je Sergej otišao da uživa tamo na skijanju u Kolorado, sad ćemo mi da preozmemo da budemo batinaši najgori pa ćemo da otmemo od Sergeja to. Tako da, ali to je borba za tako mali broj glasova. Većina građana Srbije su normalni i pristojni ljudi koji to ne žele. Većina ljudi koji su se njima krenuli u te šetnje su pristojni ljudi koji to nikada nisu želeli. I to je suština zašto su, to je treća stvar zašto su radili. Četvrta stvar zašto su to radili, to je nekoliko sudskih postupaka. Završava se i ovom glavnom Đilasovom čovjeku Bjeliću, pretpostavljam, suđenje. Mislim da i on je učinio prisutan u RTS. Da, on je bio glavni batinaš zajedno s ovim testerašima. Za koje kažu deca, oni nisu nikako deca, imaju po 45 godina, dakle, ti što testere nose. Sa druge strane, žao mi je nekih drugih mladih ljudi koji su zloupotrebljeni i koje su ti tajkuni i taj fašistički lider Boško Obradović zloupotrebili za svoje ciljeve, 19-20 godina i tako dalje, dakle. To je ono što je loše i to je ono što nije dobro. Ali, kako bih vam rekao, razlog je taj da on brine i zna da je završena istraga i oko poslovanja Direct Medije i pre svega sa RTS-om. Zna da slede razrešenje u okviru te istrage i ja ih razumem što su toliko nervozni. I ima još jedan razlog da vam kažem. Oni su mislili da protestima to govori koliko ništa ne znaju o politici. Oni misle da se ljudi vezuju za proteste. Ne, ljudi se vezuju za rad i za dela, a ne za proteste. Ljudi proteste inače ne vole. Oni ne sanjaju koliko ljude
nervira to što im svaki drugi dan neko zauzima pola grada. I što misli... Pa zanima nas. I to što, misli da je mnogo važno da oni mogu da divljaju, da rade šta hoće. I joj, mi sad kad dođemo na vlast, gdje ćeš ti da dođeš na vlast? Kako ćeš da dođeš na vlast? Tako što ćeš da biješ ljude. Tako što ćeš da upadaš u desk RTS. Oni žive u 90. Nisu upali, kažu, ušli su. Oni žive u 90. Žive u 90. i 2000. Oni ne mogu da izađu iz te svoje ljušture. Oni ne mogu da vide da je drugačije vreme. Oni ništa ne mogu da razumeju. Veštački se povlači paralela sa 5. oktobrom. Pa ovdje nema ništa što bi ličilo na 5. oktobar, jer 5. oktobra, a ja nisam fasciniran tim datumom ni najmanje, pogotovo ne linčovanjem Dragana Milanovića i Mikija Komrakova i ne znam koga još, Cece Vojinović. Dakle, nikada nisam bio fasciniran tim datumom, ali poštujem ljude koji su mislili da izlaze ili želeli da kažu da brane volju naroda. A ovi danas se bore protiv volje naroda. Oni samo neće volju naroda. Oni su ljudi danas kupili, prikazuju kao tobož neke velike proteste, ne znam šta, 1023 čoveka je bilo. Pa šta ide, bilo 12.300? Pa ništa. Ali bilo 1023 čoveka. Sa 1023 čoveka je mi smo bogovi, mi ćemo da uređujemo šta hoćemo. Dakle, to se danas događa u svetu, jedna tragedija u kojoj neko, ma koliko da ih je malo, ako su huligani, sileđi i batinaši, oni misle da mogu sve. U Srbiji ne može. Ne znam gde može, ali u Srbiji ne može. U Srbiji se ta odluka donosi na izborima. Morat ćete, gospodo, da pobedite na izborima. Vi pričate o medijima, o situaciji u medijima. Jeste vi gledali Đilasove, Šolakove medije? Vi čitate šta je to što oni pišu? Vi gledate te laž do laži svakoga dana koju slušate i možete da vidite. Do toga Vučiću pobegao si kroz tajni izlaz, pošto im je... Zamislite vi kako oni polaze od sebe, da ljudima objasnimo o čemu se radi danas. Tadić zna da iz predsjedništva ima neki izlaz, ja stvarno ne znam kud, ali to su mi rekli da ima. Ja sam rekao gde ne možete da nas vidite. Ja sam rekao i mojim momcima, slušajte ljudi, ja nisam pognuo glavu u Srebrenici. Pognuo sam glavu pred žrtvama, Bošnjacima, jer sam to sam hteo. Ali nisam pognuo glavu pred njihovim kamenicama, batinanjem, flašama i svim ostalim. Ni jednog sekunda. Ja sam se već bio pozdravio sa životom. Ja sam to i noćas i jutros bio spreman na to. I videli ste da nisam hteo da se pomerim ni za milimetar. Ni za milimetar nisam hteo da se pomerim. Mi policiju u početku uopšte nismo imali. Onda smo imali koliko? 30, 40, 50 ljudi tu. Ništa više od toga. Izašao sam sam među njih, njih je bi ostalo 40, 50, nešto viču. Još im kažem, nemate hrabrosti ni sad. Samo su taj deo izbacili, to im se nije svidjelo da prenesu, govorim o ovim njihovim medijima. Pošto sam im i to u lice rekao, evo sad sam tu pred vama, ni sad nemate hrabrosti. I naravno da nisu imali hrabrosti. Ja znam Đilasa, Jeremića i Boška Obradovića mnogo godina. Ja sam se nagledao tih. Oni su uvek mogli da učestvuju u nečemu kad leži neki čovjek na ulici pa da ga šutnu. I ništa drugo i nikad ništa drugačije da naprave. Pogledajte danas kad su njih petorica okružili onog jednog policajca, pa Đilas, sram te bilo. Čuj, njega sram bilo što radi za... Ajde da vidimo. Što radi za 60.000 dinara, tebe nije sram. Barabo tajkunska što si ukrao 500 miliona evra. Da. Građana Srbije. Znači, osim što kažu i ti ćeš tom dobrom policajcu koji zarađuje za hleb, mučeći se i boreći se sa fašistima i tajkunima, ti ćeš njemu da kažeš sram ga bilo, ti koji si obezbedio, možda kupiš pola Londona ko što si kupio i pola Njujorka i pola Milana gdje si već smestio sve svoje iz direct medije i tako dalje. Dobro, to su teške reči, upotrebljaju ih i druga reči? Strana. Lopove... Ja tvrdim da je lopov, evo sad ću da vam pokažem. Ne, to je u redu. Ma pustite to, nije u redu. Ja tvrdim da je lopov i to sam tvrdio ceo život. Ja idem i na sud po tom pitanju. Evo vam, dragi građani, pogledajte jednu tabelu. Ko Boga vas molim. Ovo su ljudi, ovo žuto što raste iz godine u godinu, pogledajte, ovako. Pogledajte, to što raste iz godine u godinu ovako, to su prihodi Đilasovih firmi otkad je na vlasti. A ovo vam je kako raste deficit i dugovi grada Beograda. Sve što je Beograd bio više dužan, to su Đilasove firme više zarađivale. Lagao nas je godinama kako se zna kako je on zaradio pare. Kaže, zaradio je pare u Češkoj.
Kakav lažov? Ta firma MD International osnovana 95. godine. Do 99. godine nema nikakvog profita. Sav ostali profit, dok on ne prelazi na ove svoje četiri firme, sa kojima je opljačkao i ojadio Srbiju za 500 miliona evra u samo četiri godine. Mnogo je više to, je izračunaću i to. To je nekde oko 720 miliona evra ukupno. Dakle, miliona evra, ljudi. Ne dinara. 720 miliona evra. Dobro, ljudi, budžet Crne Gore. Puno para. To je budžet Crne Gore. Dakle, to je on sve stavio u svoje džepove. E, vidite sad ovde. On je u te četiri godine, samo da vam pročitam tačno, da ne bude da sam za 1000 evra, da mi se omaklo. Imajte strpljenja sekund. Dakle, 74.000 evra mu je ukupan profit u svim tim godinama velikog i uspešnog poslovanja. Dakle, svega 74.000 evra. Samo da proverim. Dobro, znaju to građani Srbije, neki znaju. Većinski. Dobro, da. Ako znaju građani Srbije... Ja ne kažem da teška reč u smislu lopov... To je istinita reč. Ja govorim čistim srpskim jezikom. I oni jezikom, upotrebljavaju isto. Da li bi možda bilo... Oni upotrebljavaju, ali bez činjenice. I zato sam ja spreman, zato im se nasmijem kada to slušam. Zato sam ja spreman sada kada dođe zakon o poreklu imovine. I moj otac i majka, cela moja porodica, svi bliži i dalji rođaci, svi mogući. Moja imovina i njihova imovina. Jeste, i da narod onda vidi. Ja vidim, sad su protiv i zakona o poreklu imovine. Sve ove svoje agente su angažovali da budu protiv zakona o poreklu imovine. Odjednom ne valja zakona, 30 godina su ga svi obećavali. A Sočijeti pred danas, kad je izveštavao s vaše konferencije za štampu, između ostalog, podcrtavao to da ste izjavili da su kako fašisti ili tako i lopovi, tako da li bi možda malo manje tog rečnika dovelo do manje tenzije u društvu i sa jedne i sa druge strane? Ja kako da nazovem? Pusti jednu i drugu stranu. Ja nemam jednu i drugu stranu. Vi pričate stalno o nekoj polarizaciji u društvu. Kako je polarizacija u društvu 60:10? Dakle, pustite to što oni imaju veliku moć kroz pare, tajkunske i kroz medije. To u narodu ne postoji. Ajde da vidimo sad kad govorite o tome. Evo, spreman sam da prihvatim. Ali kako ja da prihvatim da Boška Obradovića nazivam drugačije nego fašističkim liderom, kad jeste? Srbija neće da pristane na fašizam. I nikada neće. Kako da prihvatim to? Izvinite to što si tukao ovde Gocu Uzelac i Maro Dragović. Izvini to što si tukao Maju Gojković. Izvini to što si tukao onu ženu u izbornoj komisiji. A izvini to što si tukao i sopstvenu odbornicu u Nišu kad te je napustilo. Izvini to što svaki dan bijete neke žene. Pa danas onaj Mlađa Đorđević, on udario Ranku Čičak. Udario Ranku Čičak, novinarku, ženu. Šta? Ženu koja ima skoro 80 godina. Pa zato što mu se ne sviđa kako postavlja pitanje. Eto, to se njemu ne sviđa. To je Đilasov kum. Znam da. Sve bati naši. Sve bati naši, ali najviše vole žene da tuku. Najviše vole žene da tuku, a muškarce kad tuku, to mora da bude 30:1. A drugačije to ne ide. Dakle, to je njihova hrabrost i to su ljudi videli. I zato hoću se zahvalim Srbiji. Zato hoću Srbije se zahvalim danas, koja je se grizla, nervirala, koja je bilo teško zbog 1000 njih koji su sledili ovu trojicu, dakle, ali koja je to izdržala na dostojanstven način i koja je pokazala da Srbiju, jedan fašista kakav je Boško Obradović i ova dvojica velikih tajkuna, Đilas i Jeremić, ne mogu da sruše. Tako da, nećete me ljudi, nećete vi mene da ubedite da odustanem od istine. I ne može niko da me ubedi. Jesam li ja ove danas reči na isti način ponovio 20 puta pred njima? Je li tako bilo? Kad su bili u naponu snage, samo što ne uđu unutra, da me ubiju, da urade nešto. A šta ja mogu da izgubim? Mogu da izgubim život. Dovoljno sam star. Sve sam u životu postigao. Uradio sam nekoliko važnih i vrednih stvari. Imam divnu decu. Divnu decu. Uradio sam za Srbiju nešto o čemu će se pričati kada prođe neko vreme. Sproveo mere fiskalne konsolidacije. Sproveo mere fiskalne konsolidacije, Srbiju iz bankrotstva uveo u normalne zemlje. Jel mi dajete sad 3 minuta da samo pokažem ljudima još nešto što sam uradio? Zašto se ponosim i zašto mi ne mogu ništa? Evo, reći vam još pre nego što odem da pokažem ljudima. Čekajte da vam kažem da li vam dajem. Jel mi dajete? Da. Hvala. Dakle, inače ne bih. A stvarno ne bih da... Da nisam dala, dobro. Da niste dali, da. Dakle, uradio sam to. Čini mi se da sam na najbolji način čuvao i radio na nacionalnoj konsolidaciji Srba i Srbije. Da obeležavamo tragične događaje iz prošlosti našeg naroda. U Jasenovcu se ćutalo.
zajedno sa Republikom Srpskom to danas obeležavamo. Ćutalo se o Oluji. Zato danas Hrvati, Albanci i svi drugi tako zdušno navijaju za ovih 1023. Da upadnu unutra, pa valjda da me likvidiraju ili ne znam šta. Zanimljiva reakcija u regionu na ovo što se dogodilo, da. Pa divna je reakcija očekivana. Ja mislim da po tome, ja ništa neću da kažem, ja mislim da su Srbi sve razumeli. I građani Srbije. Mislim da su sve razumeli. I ništa više ne moram da im kažem. Dakle, uradili smo to da Srbija više nije šaka zobi koju oni pozobaju kad stignu. Pogledajte snagu naše vojske danas i naše vojske juče. Kada sam postao ministar odbrane, jedan avion je mogao da poleti, ali to na gurku, što bi rekao naš narod, pošto su mu delovi falili. Mi ćemo pre kraja godine imati 14 do zuba naoružanih sa ŽUK 3 sistemom radarskim, gde ćemo mi uvek moći F-16 da vidimo ranije 100 km, 50 km ranije nego one nas, dakle, u tom dogfightingu, bliskoj borbi, uvek da budemo snažniji i bolji. Mi ove godine dobijemo 19 helikoptera ukupno. 9 H-145 Airbusovih, 3 Super Pume, dobijamo 3 Mi-17 i 4 Mi-35. To su najbolji borbeni helikopteri ruski. Dakle, mi nemamo ih danas 19. Čak ni sa onim gazelama koje ne možete porediti sa ovim ozbiljnim helikopterima. Dakle, hoću samo da vam kažem koliko se toga promenilo, koliko je Srbija snažnija i jača. Srbija ima četvrtu godinu za redom suficit u svom budžetu. Srbija smanjuje svoj javni dug u odnosu prema bruto domaćem proizvodu. Srbija smanjila nezaposlenost sa 26% na 12%. I za vreme moje vlasti, zašto ih se ne plašim? Mi smo uspeli da otvorimo ukupno 200 fabrika, pogona i objekata od privrednog značaja. Sam sam učestvovao tačno u 82 fabrike i pogona, koje ću vam sada pokazati ovde na mapi. Ukupno u 100 objekata. Danas je bio 100 objekat. Da smo, ili pre nedelju dana je bio 100 objekat da smo uspeli da izračunamo. Da sam otvorio. A znate li koliko je težak put da neko dođe da položi kamen temeljaca, kamo li da otvorite? Ako mi dozvolite dve reči šta je važno za građane. Da se bavimo njima, a ne da se bavimo... Jel vam ne treba moja pomoć? A ne da se bavimo ovim. Ne. Dobro. Pogledajte. Ovo su fabrike i pogoni. Svuda piše. Novi Sad. Lear Corporation. Delphi. Continental. Continental je tu otvorio R&D centar, dakle, gde su plate veoma visoke. A ove dve fabrike su plate niske, Lear i Delphi, ali su posle 40 godina prvi put otvorene u Novom Sadu. Dakle, to je važno da ljudi znaju. Jedan Novi Sad nije imao te fabrike. Niš, samo da ga nađem, pošto valjda Niš znam najbolje. Pogledajte, šest fabrika, svih šest sam doveo u Niš i otvorio. Svih šest. I onda se čude što u Nišu ne mogu da skupe ljude. Što ni jednom u Nišu nisu imali preko 600 ljudi. Ne možete ljudi, pa ti ljudi znaju, vi ste im zatvorili 20 fabrika, 6 fabrika, molim vas, pogledajte. To su i Aster i IMI, ja ovde piše kako je ceo naziv, Johnson Electric, Leon i Zumtobel. Ljudi, nema tu laži. To sve ljudi znaju. Ovo su sve fabrike po celoj Srbiji, pogledajte. Nažalost, ne možemo da otvaramo na Kosovu i Metohiji. Mi radimo, pomažemo u Banjskoj, pravimo kako da se naprave najbolje banje, najbolji centri. Ali ne možemo zato što nemamo efektivnu vlast. Ovo su fabrike. Ovo što sam hteo ljudima da pokažem, da vide na mapi. Zato što kad ja govorim o mestima, onda me ljudi ne razumeju često. I ne znaju gde se ta mesta nalaze. Ovo je pitanje železničkih pruga. Pogledajte, ovo plavom linijom ovde, to je ono što smo rekonstruisali. Recimo, Resnik Valjevo, 78 km. Recimo, Kostolac Majdanpek, iako i dalje se ne koristi zato što nemamo put Požarevac, Mala Krsna i tako dalje. Ovde delove koje vidite na koridoru 10, koje sam i otvarao, Vinarci, Đorđevo i tako dalje, ali to je nedovoljno. Ono što sada uveliko radimo, to je ovaj crveni deo, kao što vidite, ovde to su, rade Rusi i Kinezi, Beograd, Stara Pazova i Stara Pazova, Novi Sad. I ono što je takođe od posebnog značaja, dakle, to su, već smo uradili projekat ili završava se projekat i kreće Novi Sad, Subotica. To je veliko parče, 90 i nešto kilometara, dakle, time za prugu ka Budimpešti i za naš izlaz ka centralnoj i zapadnoj Evropi. Dakle, ovde vidite sve naše planove. Ove su rekonstrukcije pruga u toku. Ovo crveno ovde što vidite, to je ono što već radimo. Dakle,
To je ono što već radimo. Ono što je za nas važno u narednom periodu košta ukupno oko 800 miliona evra i to ćemo da izdvojimo u naredne dve godine. To je kompletna rekonstrukcija da možete da idete 120 km na sat, 10, koridor 10 od Beograda do Preševa, odnosno do Tabanovaca. Dakle, to je što se tiče pruga. Ovo ovde je za nas od ključnog značaja što ljudi ponajmanje znaju zašto smo ušli sa Rusima u ovaj veliki posao oko gasovoda i mene tu baš briga za sve ove pritiske. Mene i najmanje zovu, da vam kažem iskreno. Mene najmanje zovu, zovu sve ove drugi u okruženju. Da pritiskaju? Pa da. Uh-huh. Oni misle da sa mnom tu baš nema mnogo razgovora. Ja ne slušam pošto mene interesuje pozicija Srbije i mene interesuje šta Srbi misle, odnosno građani Srbije. Vidite šta je za nas važno, vidite gde su nam problemi. Pogledajte verice, vidite ovde, gde je ova svetlo-plava linija. Tu imamo planirane interkonekcije, ali tu nema gasa. Ovde ispod Leskovca nema gasa. I recimo nama Teklas u Vranju kaže, ljudi, da bismo zaposlili još 500 ljudi, još 1000 ljudi, dajte nam gas, dovucite gas. I mi sad tu radimo, to su nam planirane interkonekcije. Ovo tamno-plavo, to radimo sada gasovode. Recimo Aleksandrovac-Tutin, vrlo komplikovana deonica, veoma skupa deonica, radimo taj gasovod mi, od naših para Aleksandrovac-Tutin. Za nas je magistralnog značaja ovaj gas, gasovod koji će ići od bugarske granice, ovde nedaleko od Zaječara, koji nam izlazi ovde kod Horgoša. To nam je sve. Kada to imamo, onda nam je lako da vučemo gas, to će biti tranzitni gas od kog ćemo zarađujemo, posle dajući ga i Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, ako budu hteli Hrvati, hoće, hoće, neće, neće, kogod hoće, nije ni važno. Dakle, to za nas posle toga rešava mnogo toga. Ovde povećavamo na 750 miliona kubnih metara gasno skladište u Banatskom Dvoru, ići ćemo posle na milijardu. I naša ideja da posle toga radimo i posebno gasne elektrane, one su važne za struju i za toplovode, da ih uvezujemo, da ih napravimo u četiri velika grada. Kragujevcu, to je posebno rešenje za Kragujevac, Niš, Novi Sad i Beograd, i da vidimo gde još. I da napravimo po udaljenim mestima, posebno na zapadu Srbije, LNG terminale, jer kad imate gas, onda imate industriju. To je dobro i za naše potrošače, to je najčistije gorivo, najbolje, ali je za industriju od velikog značaja. Mi danas malo od ovoga imamo, vrlo malo, ovim u potpunosti stvaramo uslove za reindustrializaciju Srbije. Dakle, idete na železničku infrastrukturu, idete na gas, ovde sad pokazujem puteve koje ljudi u Srbiji najbolje razumeju. Pogledajte. Idemo. Ovo je crno ono što imamo, kao što vidite. Ovaj deo odavde, pogledajte, do Preljine, to je 120 km Surčin-Preljina, dakle, Beograd-Čačak. To vam je gotovo sve zajedno sa Surčin-Obrenovac putem do decembra ove godine, a već u maju će vam biti otvoreno, ili 1. juna najkasnije, bit će vam otvoren deo od Obrenovca do Čačka. U sve probleme koje smo imali. Nikada 75 godina se čekalo da neko kroz centralnu i zapadnu Srbiju krene da gradi taj autoput. Nikoga nikad nije uradio, a mi ga sad završavamo. Idemo odmah zatim, nismo time zadovoljni, idemo ova vidjeti isprekidana crvena linija Preljina-Požega. 31 km, strašno skupih 31 km, najteži prostor koji pokrivamo i to treba da potpišem sa predsednikom Sijem sad u Kini da bismo to krenuli odmah da radimo pre leta. Dakle, da odmah napadnemo to područje. Onda odavde, ono što je važno i za Srbe i za Bošnjake u ovom delu i naravno za ovaj drugi deo, ono što ćemo krenemo odmah da dogovaramo, to je do Duge Poljane autoputa, onda da pratimo Crnu Goru kad će da završe do Boljara. Mm-hmm. Tu imamo još 107 km koji su užasno skupi, računajte čak oko 2 milijarde. Oko 2 milijarde, ali za nas je od ključnog značaja do Duge Poljane, koja se nalazi tačno između Sjenice i Novog Pazara. Do Duge Poljane, da time uvežemo i Bošnjake iz tog dela, da lakše i brže mogu da odu kako do Beograda, tako i do Sarajeva sutra, ali da isto tako i Srbe iz Ivanjice, Arilja povežemo sa Beogradom, ali i sa Republikom Srpskom, jer planiramo da posle toga krenemo da gradimo autoput prema Kotromanu, odnosno prema Višegradu. Pogledajte ovde, mi smo pre dva dana imali razgovore sa Bechtelom, radi se o ovoj deonici koja je možda od ključnog značaja, od životnog značaja za najnaseljeniji deo Srbije, ne računajući Beograd, Novi Sad i Niš, a to je, dakle, čitavo Pomoravlje, i Zapadne i Velike Morave, dakle od Čačka preko Kraljeva, Vrnjačke Banje, Trstenika, Kruševca, Ćićevca, ovde do Pojata. Spajanje koridora 11 sa koridorom 10. Ogroman broj ljudi živi. Kraljevo je 10. grad po veličini, Kruševac je 7. grad po veličini.
Čačak je 13. grad po veličini u Srbiji. Ako se ne vratite ovde da sednete, ja neću zaraditi ovog meseca svoju platu, reći će mi da je neko drugi dakle, radio moj posao. To su stvari koje su važne i na koje sam ponosan. Kada mi završimo te puteve... Lepo je, moram da kažem, lepo je ići tim novim putevima, kada se ide ka Grčkoj, neprepoznatljive, zaista. Ljudi koji budu mogli da idu, ljudi koji budu išli na, u, kako se sad to zove, Severna Makedonija i u Grčku, dakle, koji budu išli, videće, neće moći da veruju. To je, ponosan sam na naš predivni vijadukt, na naš najlepši most kod Vladičinog Hana. Pogledajte kako to izgleda, to samo u Italiji, Španiji i Francuskoj možete da vidite takve lepotice, mostovi. To smo uradili. E, da se vratim na temu. Zašto sam ovo sve ispričao? Sad ću da vas podsjetim. Rekao sam zašto se ne plašim. Zato što ovo ne možete da izbrišete. Nikakvim lažima, nikakvim besmislicama, nikakvim pričama. Ovo su rezultate. I zato kad vam je čista savest, kada znate koliko radite i koliko se borite, onda se ničega i ne plašite. I da se vratim na početak, da li me boli kada mi neko kaže da sam izdajnik ili kada mi neko kaže smešno mi je kad mi viču da sam lopov, moram da budem iskren, pošto to nisam, a boli me kad mi kažu da sam izdajnik, smešno mi je kad mi kažu da sam peder, to mi, pošto sam vidio da su to pevali danas ispred ovog zatvora. Da im se pravdam neću, tako da mislim da... Ja mislim da moje deca najbolje o tome govore. Ali, suština je u sledećem. Neću da se predam i neću da dozvolim da Srbija ode u ralje nasilja i neću da dozvolim da oni koji su najgori u zemlji, dakle, poput, evo da poslušam vaš savjet, da više ne govorim ono što stvarno mislim o njima. Ne, samo ređe. Dakle, Obradović, a ređe, e, okej. Okay. Razumio sam, Obradović, Đilas i Jeremić da vode zemlju, neka je vode ako dobiju narodno poverenje. Istog sekunda ću da čestitam i da odem kao što sam čestitao Bogdanoviću, ne zaboravite kad sam izgubio za 0,3% glasova. Iste večeri u 10:15 sam čestitao na 0,3% glasova razlike. Tako rade džentlmeni i tako rade ozbiljni ljudi koji neće da ugrožavaju ni bezbednost, ni sigurnost, ni budućnost, ni svog rada, ni svoje zemlje. Da spitam samo nešto. Jedna od konstataciji na Twitteru jeste i ta da, zapamtila sam je pre neki dan, da je politika u Srbiji talac istorije ličnih odnosa njenih glavnih aktera. Neki od vaših najglasnijih protivnika koji su sada i u Makedoniji, oni su savjetnici premijera Zajeva, neki ovde, su bili relativno blizu vas. Da li smo bili prije ili samopoznanici, to vi najbolje znate. Kako danas birate prijatelje i ljude sa kojima će biti? Ja ne volim o takvim stvarima da pričam i neću da govorim o tome. Prosto, kad govorim o poslu, tu imate posao, da li ga radite na dobar ili na loš način, da li ga radite u interesu svoje zemlje ili u interesu neke druge zemlje. Da li radite na kraju krajeva za svoju zemlju ili radite protiv svoje zemlje. I to je za mene čisto. Ja ne mislim da tu ima bilo kakvih ličnih odnosa, da budem iskren. Oni imaju, i nemaju oni, Bog zna kakvu, ni ličnu mržnju, oni imaju frustracije, jer ne mogu da me pobjede ni u jednom selu. Znate šta su u Šapcu radili? Pre 4 godine su rekli, pre 4,5 godine Đorđe Vukadinović, još neki rekli su, počeo je pad Vučića pošto je izgubio u 2 sela. Oni pobedili 15-0 ukupno. A sad smo ih mi pobedili u ta 2 ista sela 15-0, posle 4 godine, to nisu ni objavili u tim istim njihovim novinama, dakle. Ali hoću samo da vam kažem, oni ne mogu pobjede nigde, ni na jednim izborima. Ja im kažem, hoćete kažete ima problema s biračkim spiskom, pošto oni sebe lažu. Oni su izmišljali mene, učinilo im se neko ime da nije srpsko u Lučanima, pa kažu, otkud taj u Lučanima? On čovjek živi od 81. godine u Lučanima. Sam ja imao 11 godina tad. Ali hoću da vam kažem, ja im kažem, evo, uradite, upišite šta god hoćete u te spiskove. Imaćete duplo više ljudi na biračkim mestima kao što ste imali prošli put. Hajte, ko Boga vas molim, upišite, izbrišite koga hoćete, upišite koga hoćete. Ali šta god da piše tamo na biračkom mestu su vaši ljudi, oni kontrolišu to sve. Oni znaju da je to sve izmišljotina, oni znaju da je to sve laž. Oni znaju da ne mogu da dobiju poverenje naroda. I zato moraju, i zato imaju takvu vrstu frustracije. Zato imaju takvu vrstu frustracije. Vide koliko se moćnih tajkuna, koliko moćnih ljudi, sa koliko mnogo novca se ujedinilo protiv mene. Vide kolika je medijska mašinerija koja je protiv mene. Svakog bogovetnog dana. Ljudi se plaše.
Ja sam gledao, jutro sam gledao ljude u predsjedništvu, bila naravno i hrabrih, koji se nimalo nisu uplašili, oni obični radnici, znate, oni ljudi koji tu rade već peti put, bili su i sa Tadićem i sa Tomom i sad sa mnom, oni to rade, profesionalci neki ljudi, normalni ljudi. Ali su ljudi se tresli od straha jutro se. A sam ja išao od kancelarije do kancelarije, ljudi. Ja sam ih malo obodrio, vidim i oni se više nisu plašili. Tako da i svim drugim ljudima samo hoću kažem, više nemojte da se plašite nikoga, nigde više im nasilje neće biti dozvoljeno i bit će privedenih poznaniju prava istog sekunda. Dakle, istog sekunda. I po tom pitanju razgovora više nema. Dakle, sve je bilo dozvoljeno, možete raditi šta hoćete, možete i u buduće raditi šta hoćete. Ajde da vidimo šta su radili danas. Da vidimo. Niko nikom nije tamo pretio, nikakav pritisak na novinare nije vršio. Šta ćeš sutra da radiš, te pitaš? Šta ćeš raditi sutra kad se promeni vlast? Ti hapsi, evo da bežiš, stani sa... Bežiš, bežiš! Šta sam bežiš? Stani sa kad si saba! Šta privodiš čovjeka iz kafića, bre? Sram, bre, da vas bude. Jeste, jeste. Ubacili ih u kole i odveli. Zašto? Evo da bežiš sad, bao pričaj s nama, mi pričamo s tobom drugarski, ovako. Zašto liči to? Sram, bre, da vas bude. Hapsite ljude, bre, koji sede u kafiću i piju kafu. Znači, vi ćete... Evo, ta snimci, evo ti ovaj snimak. Pozvat ćemo sve građane ispod stare grane. Šta snimaš? Snimaj, snimaj. Snimi sebe, bre. A šta vi snimaš? Sebe snimaj. Sebe snimaj. Nemoj da vežeš, što vežeš? Šta me snimaš? Šta sam si prijao čovjeka iz kafića? Šta sam kao ti snimao se strašno? Šta ćeš sutra ti, majstore, te pitam ja? Šta ćeš sutra? Šta ćeš sutra? Će Stefanović i Dina Krakalović ja te vodi, šta? Sram, bre, da vas bude. Sram, ajde, skloni se tamo, ajde. Skloni se, bre. Skloni se kad ti kažeš. Skloni se. Alo, bre, skloni se, bre. Što si ti? Alo, bre, skloni se, bre. Pa nemaš pravo da me snimaš. Što si ti? Ajde. Beži me tamo, bre, jebem li ti, majku, da ti jebem brzo. Šta si ovo? Kako se zoveš, kako se prezivaš? Daj značku, di ti znači? Pičke, bre, jebem li vas usta da vas jebe. Ti su ti znači, kako se zoveš? Sram, bre, da vas budu. Pa šta sad bežite? Ko je sad? Tako će... Dakle, osim što tvrde da nisu upali u Radio Televiziju Srbije, već ušli da je to legitiman vid političke borbe. Ja ovaj deo nisam ni video. Oni tvrde, lideri Saveza tvrde da nisu ni pozivili na nasilje niti pretili. Ovde vidimo kako Boško Obradović proziva ljude da razbiju stakla u nekom kamionu, pošto kamionđije neće da se zaleti u policiju, koliko sam shvatila. Da. I da zamene u zatvor. Iako to nije fašizam i terorizam, ne znam šta je, vi mi recite. Da ništa ja dalje ne govorim. Ja sam šokiran ovim drugim. Ja sam ovaj drugi snimak video samo početak, nisam video ovaj kraj. On dolazi nešto, sklanja telefon, preti ovom momku. Policajcu, mislim da nekom preti. Preti policajcu u civilu koji bi ga inače da je hteo i da nije disciplinovan, da nije ozbiljan čovjek, pojao bi ga za doručak. I njega i tu trojicu huligana pored njega. Jer on nije bio sam, nego se pravio da je mnogo jak u društvu njih. Trojice, onda se pridružili još nekoliko njih. I toliko je užasno da vi ponižavate obične ljude koji teškom mukom zarađuju svoj hleb. Vi tako bahati, koji ste stotine miliona evra pokrali, ali dobro, već sam rekao to i da poslušam vaš savjet. Ljubazno od vas, hvala. Više... Hoćeš nešto da spitam? Samo policajcima da se zahvalim, izdržali su i sinoć i danas svakojake uvrede i alalim vera. U Francuskoj i u drugim zemljama to niko neće da izdrži, oni ih prebiju odmah, pucaju gumene metke u njih i tako dalje. Ali podsjetit ću vas na nešto, poštovani građani Srbije. Mi se ovako odgovorno ponašamo. A Đilas, Jeremić i ostali se nisu ponašali odgovorno na taj način. Oni su, upotrebljavajući gumene metke i palice, na stranu to što su tukli mene, pošto ja ne želim, neću ja kukam kao oni. Slavišu Kokezu tada, dok Slaviša nije postao veliki funkcioner, sad više narodu ni ne pripada. Mnogo je važan.
ali je tada bio hrabar. Ali su oni tada ubili Ranka Panića na demonstracijama, a da niko od nas ništa loše nije uradio. Mi smo samo hteli da krenemo u šetnju. Onu istu šetnju koju njima dozvoljavamo svakoga dana po celoj Srbiji. Samo smo krenuli u šetnju. Trebalo prođemo pored politike, zatim pored RTS-a. Krenula je žandarmerija da nas tuče, ubili su Ranka Panića i kao što vidite nisu ni malo pazili ni na koga. Ni na koga nisu pazili. Mi smo imali razloga tada da se bunimo protiv akcije policije. Policija ovde ne radi ništa, beži i sklanja im se. Beži i sklanja im se, da ne bi morala da ih tuče. Zahvalna sam policajcima što su ovo sve istrpili, a sad zamislite kako, recimo, majci ovog mladog momka. Da gleda da ga jedan tajkun, da ne kažem šta stvarno mislim, na takav način ponižava. Još onaj stao, kao ne da mu da prođe. Jao. Da li tačno da ste supruzi bivšoj Dragana Đilasa pomogli da se zaposli u... Odnosno, nisam. Da li saglasnost? Nisam i neću o takve stvarima govorim. Nikada neću o tome. Niste mi to ni pitali. Nikada neću o privatnim stvarima govorim. Radio sam i druge stvari zbog kojih se kajem. A tiču se ne prikrivanja, ali ćutanja oko nasilja nad ženama, što nisam odmah podigao svoj glas i to sebi ne mogu da oprostim. Ali neću o takvim stvarima da govorim. Okay, prosto. Nije to sasvim tačno, ali... Ali se nisam... Ništa, stajamo tu sad. Da. Neću da se istražim. Svakako nisam radio ništa protiv njihovih porodica. To je sve što mogu da kažem. Za razliku od njih, koji su uradili sve protiv svakog u mojoj porodici, ali i to valjda nešto govori ljudima. Mnogo me je pogodio ovaj snimak sa ovim mladim policajcem i izvinjavamo se zbog toga. I više nemojte. Pozivam policajce da više ne pristaju ni na kakvo poniženje, ni na što. Jer ovo... Izvolite. Da pogledamo još kako se poruči. A ovo je što kaže, staklo razbij pa idi tu. Nisam čuo, ali dobro, da ne pominjem tužioca, jer će odmah kaže da ja vršim pritisak na tužioca. Ali ono što je zanimljivo jeste da je danas neki od tih nezavisnih analitičara izjavio da je upad u RTS legalno sredstvo političke borbe. Kada su se Ljilja Smajlević i Zoran Panović takođe oglasili i osudili upad u RTS, onaj drugi deo novinara je skočio na njih uz optužbe da su režimski novinari i tako dalje. Šta se nama dogodilo, posmatramo normalnim provalom? Zamislite samo sledeću stvar. Ja se nadam da se to nikada neće dogoditi. Da. Zamislite, molim vas, da dođe neko ispred N1 i da kaže sad nas pustite unutra da pričamo, umjesto da nas optužuje, sad ćemo mi da pričamo koliko mi hoćemo.
A onda ćemo da upadnemo testerama, da im polomimo staklo i sve drugo i da im upadnemo u desk. Šta mislite, koliko bi svetskih organizacija, Dezirova, Evropskih unija, Kajla Skotova odavde i svih drugih istog sekunda skočilo i reklo da je to nezabeleženo i da je to nemoguće? Hajde budite malo, samo recite da ne budemo, da probamo da ne budemo licemeri. Naravno da se to nikada neće dogoditi jer to država neće da dozvoli. Ali ovo je bilo normalno za one koji su to radili? Ovo je bilo više nego normalno, zato što ta testera valjda je trebalo da ošiša novinarke na RTS-u. Pošto je to jedna divna metafora, znate, ta testera. Lično mislim da bi se malo od ovoga dogodilo da rukovodstvo RTS-a imalo hrabrosti da izađe da razgovara sa bilo kim od njih. Ja ne mogu o tome da govorim, da vam kažem iskreno, zašto ljudi imaju različit stepen i trpljenja i ne možete ljude... I kuražnosti. Pa dobro, ja sam na to navikao i naučio, mene to nije bio problem. I za razliku od drugih, ja ove dobro poznajem. I znam dobro psihologiju mase. Ne zaboravite, ja sam mnogo vremena kao mlad čovjek i kao klinac proveo na stadionu i znam one koji su mnogo hrabri kad idu 50 na jednog, a znam ih kakvi su mali miševi kad dođe jedan na jedan. Tako da nagledao sam se takvih i zato dobro prepoznajem Obradovića, Đilasa i Jeremića. Dobro ih znam. Mislili bi se ovo isto događalo da Tinić bi da živi? Ne, ali to je sad, nemojte da preterujemo u osudi Bojošević, jer mu nije bilo lako, nije mu bilo jednostavno, ali ja bih dotrčao da su moji ljudi bili ugroženi, bez obzira na to. Ali on je... Drugačiji. Ljudi, pristojan je čovek, bez obzira na to što ja mislim da ta televizija je neobjektivna, u toj televiziji su svi oni koji su postavili Đilas i Direct Media tamo, dakle, od Olivere Kovačević do Bradića, do kako zove ona i Popović, i svih urednika, svih programa, svi su njih.
njihovi. U političkom smislu. Nema tamo objektivnog nikog. I mi nemamo problem sa tim. I puštamo. I nijednog novinara svog nismo doveli. I nijednog urednika nismo postavili. Oliveru Kovačević nije postavio niko, ona je izabrana na konkursu zajedno sa Bujoševićem. A, nisam tako čuo. Nisam tako čuo. Ali dobro ako vi tako kažete. Jeste, provereno. Da, da. I zato je ostala emisija kao što bi ostala emisija da su one na vlasti nekome koje je protiv njih. Ali dobro ako vi tako kažete. Šta možemo da čekujemo narednih dana kada su... Pri tome sam ja ponosan na ovo i srećan što je sve tako. Jer nam ne treba bolje i drugačije stanje da bismo pobeđivali one koji ne vrede ništa. Tako da sam ponosan što je to baš ovako. I nemam nikakav problem. Vujašović je ako ništa imao dovoljno hrabrosti da sinoć u blagoj formi kaže šta misli upad u RTS. Bila je vrlo blaga forma, ali je smogao hrabrosti i snage da to kaže. I to je za poštovanje. Mnogi drugi nisu smeli ni to. Mnogi drugi nisu smeli ni to. Iako bih vam rekao da sam dobio tri poruke, iako je svima jasno da su oni tu došli zbog moje glave ispred predsjedništva, tri poruke, joj, možemo li mi danas da odemo na taj i taj skup negde kog baš briga za te ljude i za te neke skupove i tako dalje, ali ljudi se za sebe uvek uplaše. Tuđa briga i tuđa muka je uvek najmanje važna. Tako da ja poštujem svakoga ko je smeo da kaže šta se stvarno dogodilo i zato posebno poštujem Ljilju Smajlović sa kojom se u mnogo čemu ne slažem, ali imala hrabrosti da kaže šta se zaista dogodilo. Uprkos pokušajima da je nekako odgovori ili odvuku od toga uz nerazumljivu argumentaciju. Zoran Panović takođe. Nisam vidio šta je Zoran rekao, ali sam Ljilju gledao i Ljilja je bila... Da. Ona je hrabra žena, bez obzira na to da li se uvijek sa njom saglašavao o svim pitanjima ili ne. Verovatno je najbolji ženski novinar trenutno u Srbiji. Vi to, Verice, znate bolje nego ja. Ona je svakako pratite i medije. Pa pratim, ali pratim medije, ali ja ne mogu u profesionalnom vašem smislu da se na takav način opredeljujem. Ako se protesti nastave... Video sam da se nasekirao Sloba Gera.
Sergijev. Kaže, Vučić ih je danas pobedio sve. Ko predstavu za njega da su pravili. A ja ih nisam pobedio. Ja sam samo pokazao da je dovoljno imati malo hrabrosti da se suprotstavite jednom. Razumeli ste me, jednom plus dvojica. Jel čitate redovno Slobu Georgijeva? Ma ne. Ne. To mi neko rekao. A nemam vremena da se ne naljuti. Prosto, svi ljudi misle, jao, i ovaj zna sve, ma gde da znam ljudi. Znate, ja znam svako selo, ja znam svako selo u Srbiji, skoro svako selo u Srbiji, mislim da od 8200 živih topunima znam oko 7200, 7300 i... A sad, mislim da ne postoji niko u Srbiji ko našu zemlju poznaje kao ja. Mislim da ne postoji niko. A sad, kao ni upoznavanju Bosne i Hercegovine, zato što mi je otac. Jer mi otac nije iz Republike Srpske, otac mi je Srbin iz Federacije, dakle, poreklom iz Čipuljića kod Bugova. Kako vam roditelji reaguju kada čuju tu sam, ne idem, ne plašim se, dođite, mogu samo da umrem, mislim. Jadna vaša majka, šta radi? Pa zvala me jutros, ja sam već bio u predsjedništvu, ona me je zvala, ja sam mi, s majkom se čujem jednom u dva dana, vidimo se retko, kad kažem retko, najređe nju vidim. Jel da zove, pitaš i nešto pričaš? Ne, ona je samo rekla, uvijek joj ja osetim tu knedlu u grlu kad razgovara sa mnom i onda ja njoj budem grublji nego što bi trebalo. I nisam pažljiv sin, ali je to valjda kad sam grublji, onda to pokaže i moju sigurnost prema njoj, pa i ona mirnija, tako da... Da li sada možemo, posle ovog današnjeg dana, da li sada možemo da ustanovimo zapravo ko vodi proteste? Da li su to građanski ili opozicioni protesti? Dok su to bili građanski protesti, oni su imali i masu i ljude koji su hteli da dolaze. Danas je sve jasno. Neki su ljudi izgubili živce, oni su to finansirali od početka, mi smo to sve znali. To su ova trojica, da ne govorim šta mislim o njima. Nemojte ovde. Da. Dakle, neću. Dakle, i to je sve.
potpuno jasno. Ima tu još jedan tajkun i još jedan tajkun. Ali i to je sve u redu. To su ljudi koji to vode. I zato se njima mnogo žuri da se vrate na vlast, ali ljudi mogu od danas, nažalost tek od danas, da budu potpuno mirni. Znaš, što je cijela Srbija videla kakvim su se nasiljem služili i nikada više im niko neće dozvoliti da nasilje provedu bilo gde. Nikada više im to niko neće dozvoliti. Dobro. Toga neće biti. Da je sinoć krenulo napad na novinare, policija bi ušla snažnije i razbila bi ih. Mi smo želeli da to protekne mirno. Da izvuku ovog glavnog fašistu za uši i za noge, tako su ga izvukli. Ja, bilo ih i toliko da ne znam ko je glavni fašist. Pa ovaj o kom ja govorim, a sad ste mi vi zabranili da pominjem ime. Dobro. Tako da... neće više biti nasilja na koje država neće moći da odgovori. Ljudi u Srbiji mogu da budu bezbrižni. I još nešto se videlo. Da vam ja kažem nešto. Ljudi se broje na izborima. Lagali su danas ceo dan kako neko organizuje kontramitinge, pošto su valjda velika sila. Rekli su Vučićeve falange kreću napad. Falange su Boška Obradovića i Đilasa. Da. Ovo su pošteni i dobri domaćini. Oni nisu krenuli nigde, zato što sam ih molio. Ali oni u svakom selu i svakom gradu ih se skupi po 5 i 10 puta više nego ovih kad ih je najviše, iz 15 stranaka zajedno. Ali ja ni to ne brojim jer ja znam da je važno da se to izbori na biračkom mestu. Meni je važno da se obratim što većem broju ljudi i da to ti ljudi čuju. I ništa više od toga. I nikoga ne maltretiramo, nikoga ne tučemo, nikoga ne teramo. I sad ću da počnem da nosim, pošto sam video za ove priče o sendvičima, ja sam shvatio da oni vole da idu da jedu. Oni danas protestuju, hoće mene da likvidiraju, da me maknu s vlasti, i oni otišli u kafanu da jedu. E sad ću da im ja spremim sendviče sledeći put, kad već ne mogu svojim, onda ću njima. I imaću novu majicu, ja sam glavni sendvičar, i sad ću da im delim sendviče svaki put. Da znate, to mi je nova akcija. Da ne misli neko da se krije nešto u tim sendvičima.